U jasenju setvi, naravno, najvažnija je pšenica. U našem regionu u proseku neki 15-16 hiljada hektara dozima po površinama. Ove godine, znači, izbog loših uslova za pripremu, izbog niske cene, izbog loših kvaliteta, izbog loših iskustava koje su imali poljoprivrednici u vreme žetve, naša procena da će jako da se smanji, možda ne samo ispod prosjeka, nego negde blizu rekordnog minimuma setve pšenice i ostalih ozimnih kultura. Rano još da procenjamo koliko će tačno da bude, jer može da se desi da budu uslovi za pripremu i setvu u novembru dobri. Nije kasno da se posije pšenice i u novembru, ali kažem, bit će to sigurno ispod, daleko ispod prosjeka. Da tiče ostalih stanina? Ječam se tradicionalno seje na nekih, možda da kažemo, petinu u odnosu na pšenicu. Jako malo posejano, negde samo gde je moglo da se obradi, gde je lakše zemljište ili negde već na ranijem strnjištu. Mislim da je posejano najviše nekih 900 hektara u odnosu na onih klasičnih oko 4000 hektara koliko bi trebalo. Ječam se ranije seje u pšenici zato što se njemu treba mnogo više vremena da se izbokori. On se jako bokori, seje se sa nekom manjom normom setve od, ajde kažem, u prosjeku 150-180 kg po hektaru, zbog toga što se jako bokori, ali ako se kasno poseje, on neće stići da se dovoljno izbokori. Svakako, zbog ovako kasne setve ćemo imati niže prinose. Zemlja je tvrda, nema ni kiše. Da li sejati ili čekati da padne kiše, pa onda sejati? Moj savjet je da prvo treba da se poseje, pa da se dočeka kiša. Jer ćemo jako mnogo da kasnimo sa setom ako čekamo da se zemljište dobro pripremi. Pitanje je da li će uopšte da padne kiša. U ovakvim uslovima bolje je obraditi pliče, to je redukovana obrada, bar 10 cm ako je moguće, i posle setve povaljati, jer sebe pšenice je sitno i kad se povalja, ono dođe u bliži kontakt sa česticama zemlji i ono malo vlage koliko ima, ili ako padne bar nešto malo kiše, ono će da se koristi da nikne. A ako ostavimo ovako na rastrzitu zemlji, teško će da nikne. I bolje, kažem, da dočeka kišu već u zemlji nego da čekamo kišu da bi obradili. Gorane, šta danas radite? Pa danas vršimo pripremu za setvu, ili tako reći, bolje reći, u stvari pokušavamo da sprejemo. Zbog čega? Pa protiv prirode ne može niko da se bori, bez obzira i teške mašine i sve, znači strašno je suvo. Vidite i sami zemlje kada prođe dva puta njirače kao šljaka. Tako da je vrlo teško da se priprema i barem kod nas su teške smolnice. Narod većinom ima lake mašine i to sve većinom stoji, ne seje se, ne sprema se. Pitanje je dok i kako će da se čeka, posmože da se okiša, pa opet ta ista zemlja kad dobije malo vlage teško se suši, pa je opet postaje još možda crnji i gore. Kako je ova godina bila za vas ratare? Pa za nas ratare je bila, što se tiče roda, mogu reći i odlično. Pitanje je sad inputi, koliko su skupi, nafta, cene su mizerne, znači sve skuplje ide gore, a cene su na nekom pre 10 godina ili čak šta jeftinije. Ako je suncokret bio prošle godine 36, ove godine 28, pšenica je bilo 14 do 16 dinara, znači taj dobar rod ubije cena. Pšenica je podbacila u rodu, ali je zato kukuruz bio zaista dobar. Pa kukuruz jeste bio ne dobar nego odličan, ali je i pšenica nije loša bila. Ja sam imao 6800 prosek. Znači da nije bilo, ako se sve odradi što zahteva, a kukuruz je bio odličan. Nekih nešto preko vagona je bio prosek kod medana. Šta ćete ovde posejati? Ovde će da se seje pšenica. Pšenica. I to biće basmati KVS. Na koliko hektara? Pa ovde je 4 hektara površine. Da li ste već nešto posijali? Pa posijao sam negde oko 70-80%. To su parcele na kojim je bio suncokret, pa je lakša priprema bila. I ovde smo čekali kišu, ali je nismo dočekali, pa onda moramo da...